single day. I'm gonna make something great. Ćao svima i dobrodošli na moj kanal. Danas sam odlučila da vam pomognem na neki način kako se spakovati u ranac, tačnije ovakav ranac. Jedan ranac običan, tačnije to može bude valjda i ručni prtljag, da to jeste ručni prtljag. Kako se spakovati za put od 10 dana. Da, ja sam u svesci napisala neke stvari koje sam htjela da vam kažem pre nego što krenem da se pakujem, zato je ovdje vamo nered. Pre nego što krenem da se pakujem, tako da ja ću krenuti sad redom. Prva stvar, kada pakujemo stvari, htjela sam da vam kažem da najbolji način je da rolate stvari, ali pošto kada rolate stvari, vama se stvari gužvaju, tako da ja ne preporučujem da se stvari rolaju kada se ide na put, nego kada se vraćate sa puta, kada već kupite dovoljno mnogo više stvari, tako da tad bolje rolajte, ali vi možete i da rolate kada krećete na put, ako nosite peglu, onu putnu peglu, zato što se stvari gužvaju. Ako nosite nakit i ako nosite minđuše, prstenje i tako to, vi možete to da spakujete u onim kutijicama. Ovdje ću da ubacim tu sliku na šta ja mislim. Imate one kao kutijice za lekove i u tim kutijicama možete da poređate vaše prstenje, minđuše, mislim to je samo za one male minđuše i tako to. Mada ja ne nosim lično minđuše i nakit na putovanju, tako da ono. Veš, donji veš možete spakovati možete ga urolovati, a možete i da uzmete ove kese, ja sam spakovala u ovim kesama koje su za samo možete da urolate i da ubacite. Evo meni je ovdje komotno stalo 10 pari donjeg veša, tako da možete u to da urolate i da ubacite i staće vam sasvim dovoljno za 10 dana, tačnije ja sam spakovala 10, mogu još više da upakujem, tako da to je to. Da, htjela sam da kažem da nemojte da nagomilavate stvari, kako znate sigurno da nećete to da nosite. Naprimjer, ne morate da ponesete, ako idete 10 dana, ne morate da ponesete 10 pari majica uopšte. Možete poneti 5 i možete poneti 2 para farmerki. I možete da ponesete 2 haljine koje možete da menjate. Tako da, šta sam htjela. Ako nosite šešir na putovanju i ako imate ručni prtljag, ali kao ako je ručni prtljag ona torba manja, ako nosite šešir, da, vi možete da, kada pakujete šešir i kako da sačuvate, tačnije možete da sačuvate oblik šešira da se on uopšte ne izgužva i tako to, vi možete šešir da okrenete naopako, kako je, ja sad nemam šešir, ali možete da ga okrenete naopako i da on stoji bukvalno kako je taj kofer, onaj deo da bude, gdje se stavlja glava, da bude okrenut ka spolja. I možete da stavite na sredine kofera i u tom delu gdje se stavlja glava, gdje je ta rupa, vi možete da stavite čarape i tako te neke sitnice koje onako možete, koje mogu da se strpaju, a oko tog šešira vi možete onako gdje je prazno, gdje je onaj, kako se zove, taj obruč, šta je god, vi možete da stavite tu okolo toga farmerke, majice i tako to. I tamo možete da popunite dotle do tog dela, tako da šešir će ostati bukvalno može ostati u tom kalupu, neće se uopšte promeniti, tako da to je to što sam htjela da. Kada pakujete obuću, vi možete da pakujete u onim kesama za kupanje, kako se zovu te kese, to imate svugdje da kupite, tako da možete u tim kesama da ubacite deo patike, onaj deo gde se gazi,
Zatim možete, ako nemate te kese, možete uzeti običnu kesu, tako da možete ih zavezati na drugi kraj i to je to. A možete u patiku isto ubaciti i čarape, tako da ne znam koliko mogu da stanu u vašu patiku ili sandalu, ne znam ja, koliko vam mogu stati čarape i tako to. Da. I to je to nešto što sam ja htjela da izdvojim. Možda sam nešto zaboravila, ali ako nešto u sljedećem videu ću reći. Tako da, ja ću krenuti da se pakujem. Ja se pakujem u ranac, ovaj ranac koji će mi biti ručni prtljag. Tako da, ja ću se spakovati za 10 dana u ovaj ranac. Tako da, možemo odmah da krenemo. Evo ovako, možemo da krenemo. Ja sam sad tu stavila, pošto su mi dosta stvari na pranju, tako da ja ću jedan deo sad spakovati, a drugi deo ću isto, reći ću vam usput šta još fali otprilike. Naprimjer, fali mi još jedan par farmerka, tako da imam ovdje jednu bluzicu, ako bude nevreme ili tako nešto. Imam jedan džemper, haljina, još jedna haljina. U ovome sam spakovala već, što sam vam pokazala malo pre. Ovdje su mi majice i jedna košulja, kupeći i čarape. A za šminku i kozmetiku ja ću to spakovati u običan neseser i ako... Da, i to je to, mogu da krenem odmah. Ovako, prvo ću vam pokazati kako ja pakujem majice i kako uštediti prostor dok spakujete majicu i kako spakovati u ranac sve to. Tako da možemo odmah da krenemo. Meni se trese. Tako da, evo ovako, ja ću se potruditi sad da vam pokažem kako da spakujete majicu, da je ne izgužvate. Ja jesam malo izgužvana, ja sam ju peglala, ali opet ću je peglati, tako da nema veze. Vi kada pakujete, potrudite se da ovaj deo, kada ja ovako pakujem, tačnije, okrenite ovaj deo što više možete, znači, bar meni se to tako bolje pokazalo. Da, i gledajte da to bude što ravnije moguće, tako da kada vi to uradite, uzmite jednu, kao normalno kada sklapate majicu, tako da to uradite i onda bukvalno to, dobro, sad ja nisam baš najbolje, i sada napravite bukvalno kao jastuč. Opa. I sad bukvalno ona moja majica je bukvalno na ovoliko. I tako ću ja i ostale majice, ali zato ću vam sad ja to ubrzati. Tako da vi možete da uživate. Evo, to sad ovako izgleda. Sad kako bi još više uštedjeli prostora, ja pakujem, tačnije na primjer ove stvari koje su baš onako male, one nemaju potrebe još nešto da trpam u njima. Ja sam odlučila, ja tako pakujem, da na primjer kada imam ovu, jednu majicu i sad i ovu na primjer majicu, mi možemo spakovati i čarape. Tako da, na primjer, kada pakujete ove čarape, vi ne morate sada da u svaku majicu bukvalno možete spakovati jedan par čarapa. I to bukvalno ovako. Samo preklopite, ubacite jednu s jedne strane, jednu s jedne strane
jednu s druge strane i to je to. Vi sad možete to da napravite ovako, ja namjestim to mnogo lepše. Vi možete sada to da uzmete i da ih onako raširite preko celog i sad otprilike to bi trebalo tako da izgleda. Sad ja ću to isto uraditi i sa ostalim majicama. Bukvalno u svaku, koliko majica nosite, bukvalno vi u svaku možete staviti po jedan par čarapa, tako da bukvalno kada nosite taj outfit imate zagarantovan jedan par čarapa. A zatim ako pakujete patike ili tako nešto, ja ću ove nositi, vi njih možete, pošto ja sam to već rekla, vi možete njih da vi njih možete staviti bukvalno u kesu. Sada bukvalno ovako. Bukvalno ovako i sad možete i ovako bukvalno da vežete. Vežete ovako. I one su spakovane i sad vi zavežete kako god, tako da ono. Zavežete to, sve jedno je. I sad vi kako imate, naravno, ja sam mogla to i pre, i sad da vi bukvalno možete u patikama da ubacite čarapa koliko vi hoćete. Tako da računajte da ako nosite u majicama po jednu čarapu, ovdje vam bukvalno možete još malo nešto da spakujete. Tako da možete spakovati i naočare za sunce, tu možete spakovati čak i novac možda. Mislim, sad mi je palo na pamet. Lupila sam, tako da ono. Onda to je spakovano. Dobro, ja ću baciti to posle još dodatno. Zatim ću spakovati haljinu, mada ona nema potrebe isto toliko da se pakuje. Nju ću isto, bukvalno ću je isto kao i ovo, to ću posle. Sad imam jednu lepršavu veliku haljinu koju trebam da spakujem. Sad je ona ogromna naravno. I sad ja ću nju isto na isti fazon da upakujem. Ovako. Krenut ću ja to. Sad ja ne znam koliko vi to dobro vidite, ali ja ću se potruditi da vi to vidite koliko može. Tako da, evo, bukvalno ja sam je sad okrenula zadnji deo. I sada ovaj deo gornji, ja ću to ovako uraditi sa tim gornjim delom. I to ću ubaciti bukvalno ovako. I samo ću ovo uraditi ovdje. I sada uzmite jednu stranu i sad bukvalno tako. I druga strana isto tako. I sada presavijete i tantarantiram. Sad, pošto je ova haljina ogromna, ja ću u tu haljinu spakovati kupaći. Sad kako ću ja spakovati kupaći? Tako što ću ja bukvalno normalno, kao što vi možete da urolate to da se to još manje vidi ili tako kako god. Tako da najnormalnije kupaći ću spakovati i to je to. I sad vi možete, ako hoćete da izravnjate, na primjer ovaj deo, ja sad mogu da ubacim ovo ovdje bukvalno u ovom jednom i ovo ovako i meni će sad ovo biti otprilike ravno. Tako da sam ja ovdje bukvalno uštedala prostora u jednoj haljini. Mislim, ako imate vi još nešto za plažu, vi možete ubaciti u to. Tako da, sad imam jedan džemper koji ću isto tako spakovati, tako da, mislim, isto tako, slično. Evo mi ga, to je taj džemper. Čak sam se razmišljala da ga nosim sa sobom, ali prevruće je, tako da, ja ću njega ovako. Mogu da ga i urolam, tako da, eto, prvo rolanje. Da, stvari neću da ga rolam. Sad imam ovo ovako, dobro, nego se ovako ću to sad uraditi. Opa, čekajte. Lakše je kada bi ovaj džemper bio zatvoren, tako da bi mi bilo milion puta lakše, ali šta je tu je. Evo ga, ja sam namestila otprilike, sad ću ja to da popravim. Mada ja opet, vidjeli ste sami da ja ne mogu to baš da bude toliko ravno.
nisam stručna toliko. Sad, ja ću se potruditi koliko toliko da dok se ja izmučim sa ovim, vi ćete gledati, možda i ubrzan snimak, ali možda i ne. Evo, ja sam to ovako uradila i ovako. I sad bukvalno ovo ću uraditi ovako i ovako, pa ću preklopiti, uradit ću ovo i okrenut ću na ovo, kao sve ostalo. I sad vi naravno opet možete tu ubaciti i donji veš i šta god da vam bude ravno i to je to. Farmerke, njih ću isto spakovati kao i sve ostalo, tako da samo u stvari ne znam kako ću spakovati. Mogu ja to ovako, na primjer. Kako to oni to rade, beš tako. Bukvalno tako. I sad mogu ovako, pa ovako, pa tako. I sad mogu to ovako. I sad kada bi meni bile šire nogavice, ja bi to mogla da spakujem tako. Ali bukvalno sam isto spakovala, njih neću da diram, tako da možda i nisam to dobro uradila. Ali ja klasično pakujem ove farmerke tako što ću ih ovako spakovati jer ja sam dovoljno uštedala prostora za sve ostalo. E sad imam jednu košulju koju ne znam kako da upakujem. Mislim, znam otprilike, ali nju ću spakovati bukvalno ako, mislim, meni je ona sad izgužvana tako da ja ću to tamo opeglati, ja ću to morati, mislim, svejedno obrni okreni, ja ću morati to da opeglam. Ja ću to spakovati bukvalno ovako, zato što ja ću nositi svakako peglu, ali bukvalno sa ovim stvarima što sam malo prepakovala, vi nećete morati da nosite peglu. Tako da, za ovu košulju, tako da ono, jedino to. E sad, ja ću to sad spakovati i vidjet ćete i vi to sami. Ups. Da, i htjela sam da vam kažem da ja u ovom rancu nisam spakovala kozmetiku, šminku i tako to. Zato što imam prostora još dovoljno i ja nisam sve sad spakovala, pošto su mi neke stvari još na pranju. Ali ja imam još dosta prostora i kofer je i dalje, ranac je i dalje lak, tako da to je to što imam da kažem. Da, htjela sam da kažem da kozmetiku i tako to, kada putujete ručnim prtljagom, valjda možete, kozmetiku, tečne proizvode, valjda možete samo do litar da nosite, nisam sigurna. I da, nemojte da se pretrpavate stvarima koje su vam bespotrebne, na primjer, ako niste nekad majicu neku nosili, do sad niste je nosili, i ako je ponesete, sigurno je neće nositi, tako, sigurno je nećete nositi. Tako da, to je to. Mislim da sam ja sam skoro sve spakovala. Ja sam vam samo dala jedan primjer kako bi vi mogli da se spakujete. Tako da, svima vama koji gledate ovaj video, želim pre svega srećan put i da se lepo provedete tamo gdje idete. Nadam se da sam vam pomogla. I ako vam se sviđa ovaj video, vi ga lajkujte i subscribeujte se na moj kanal i to je to.